Činjenica je da je autoput još pre 2 godine završen. Radnici i mašine su se preselili na druga gradilišta. Problem je, kao što vidite, ostao ovde. Nama je ostao vruć krompir i sada mi ne možemo da ga rešimo. Naravno, evo, vi ste tu i nadležni organi ovde, opštinski ili republički, ne znam. Važno je da se taj problem treba se podhitno da se reši i da se ovo zemljište vrati, kako da kažem, pređašnji nameni. Da može da se pretvori ili u igralište, kao što je rekao komšija Ranko, ovde su se ranije deca sankala, može sportski tereni i tako dalje. Znači, ovaj put često ljudi koriste da propešače, ima šetača, pogotovo sada u ovim letnjim mesecima, pogled je predivan, ceo Pirot se vidi, da. I makar i zbog toga da se sredi. Naravno, tako? Kao pešačka staza, odavde se ide gore, na, kako mi kažemo, na Šanci, i da, verovatno ste višli gore, postoji prekrasna šumica i često vidim ljude koji subotom, nedeljom sa decom izlaze ovde, šetaju sa rancima, leđima. I upravo zato, kažem, treba da se vrati pređašnji sjaj ovom našem Saralahu. Saralah je predivno brdo koje nekako zaranja u gradi i to je zelena oaza, kako da kažem, Pirota. I treba da se, ne samo ovde, nego i u donjem delu, treba da se uključi malo više i opština i komunalac na uređivanju, negovanju zelenih površina, koje se mi sami trudimo. Evo, možete sada kad krenete na niže i sami da se uverite kako smo svojim ličnim zalaganjem eto uspeli da nešto da ulepšamo i da nam bude prijatnije i čistije, jer kako smo na jednom sastanku rekli, Saralah nema druge sem nas. Jedino to sam htjela na kraju i da vas pitam, zato što smo obavešteni o vašoj poslednjoj akciji. Stanovnici Saralaha su se samo inicijativno organizovali prošle subote i čistili ovaj potez. Da. E pa, nažalost, kao i u svim dobrovoljnim radnim akcijama, odziv je bio prilično slab, nije bila masovnost, znači, prisutna. Bilo nas je možda koliko ljudi? Desetak. Da. Tako. To su mlađi ljudi, entuzijasti, a bilo je, Boga mi, i starijih naših godina. Događalo se da su i otac i sin zajedno bili na akciji, tako, dok s druge strane bilo je i porodice gde se nikoli nazvu. A ima mladih ljudi, ima ovako snažnih mladih momaka koji su ostali kući.